Pozdrav svima. Mi se nalazimo, tj. Ja se nalazim u Zrenjaninu, a i vi ste u Zrenjaninu čim gledate ovaj video. Dugo vremena već nisam snimao i pitate me što to, šta se dešava. U suštini nisam snimao. Nemam pojma. Nije bilo ne da nije bilo inspiracije, nego bio sam na selu, a tamo baš ne znam šta bi vam pričao odande. U suštini, ja sada idem da se vidim sa Silvijom i Danilom. Ja ću se tamburaši. Hit, hit, hit. Da, idem da se vidim sa Silvijom i sa Danilom. Zato što radimo na nekom projektu. Pa treba da utvrdimo tačno šta i kako. Sešćemo negde popijemo nešto, neku kafu ili neki ledeni čaj, limonadu, zato što je pretoplo. Da, danas je jako loš dan. Dan je jako loše počeo, vidjet ćemo kako će se nastaviti. Zašto je loše počeo? Kad sam krenuo do zubarke jutros, pukla je guma, u stvari nije pukla, probušila se guma na majksiklu i onda sam ja morao to čudo da guram. To čudo jeste cool, ali to čudo ima 50 kila i gurati 50 kila baš nije cool. Kad sam se vraćao, opet sam morao da guram, tako da sam se sav preznojio. Ismorio. Onda su u kući krenuli telefoni da zvone, da zove ovaj, da zove one i sve to. Onda objašnjavati zašto smo mi u Tomaševcu. Da. Onda sam krenuo u prodavnicu, pa sam zaboravio, prvi put kad sam bio, sam zaboravio da kupim sve. Pa sam zato morao drugi put da idem. A drugi put sam, čekajući da dođem do onog rafa, imao verbalni sukob sa jednom gospođom koja je tražila uporno jogurt na mestu gde ne stoje jogurti. I onda sam uzeo kiselo mleko umesto pavlake. Da, i tu me nije kraj ovaj današnjim nezgodama. Ispekao sam se dok sam vadio musaku koju sam pravio za ručak, zato što šta, Snajki i brat nisu tu, ja sam Jamie Oliver ove nedelje u kujni. Da, treba napomenuti da Danilo i Silvija i Danilo ne vole da se snimaju, ali da me uporno pitaju kad će novi video, tako da će, evo ga novi video sa njima u njemu. I evo nas u kafe Mastu. Da. Ako ste ovo čuli... Zabranjeno je da snimaš sad i da uzurpiraš ove lete trenutke, ja ću sesti ovde. Pa, postavite. Ovo su... Znači, ako ste čuli ono prvo gde mi je telefon, pa od opcija pod A i opcija pod B, ovo će biti najgledaniji video na ovom kanalu. Ne, ja ne snimaš dok jedem. Silvija. Da, dakle, ovo je kafa sa višnjom. Sad se stignu kolači i sve ostalo što smo naručili. Dakle, ovo su Silvija i Danilo. Oni kao ne vole da se snimaju. Ne, ovo ne vole. Da, mnogo mi se sviđa ovo kako izgleda. Naravno, ovo je air condition, manje više. A da, šta sam htio da kažem? Mi smo završili sa našim kafenisanjem. Htjeli da se zamiraju, naravno ja imam dugački jezik pa sam morao svašta da kažem.
pošto je moj ključ za bicikl mama uzela ili tata, neko je u suštini to odneo, smo sa Snajkin. Ja sad stojim pored bicikla, pokušam da se setim koja je Snajkina šifra za ključ. Ruža kaže da mrzi kamere, ali kamera nju voli, zato što šta? Ruža ima frizuru i liči na lepu Brenu iz 87. godine. To je ono najbolje vreme kad je bilo 4 godine. Da, Ruža sad tamo širi veš. Neću ti snimati, mašim ti tamo. Da, sad smo razgovarali da li vas neko spominje ili vas ugovara kad vi kijate ili kad štucate. Mislim, kad štucate, to je ono kao neko vas ugovara, ali ja mislim i da kad... Ne, kad kijate on... Ima nešto, neko misli na vas. Neko misli na vas. Mislite o tome. Da. E, sad sam našao se sniman kad su uključili kosilicu za travu. Nadam se da se čujemo. U suštini, minus i plus, ko Amer i Rus, što bi rekla Jelena Rozga. Minus i plus, današnji dan i nije bio toliko loš, jezda je krenulo sa svim onim i da sam se ispekao. Ali, proći će, nije to toliko strašno. Na kraju ova kafa i ovo sa Silvijom i Danilom je bilo okej, tako da... Da, današnji dan je bio okej. Mahni. Ovo je Dragana, inače moja snajka koja vam šalje poljupce. Mi ćemo sutra ili... Pa sutra ćemo snimati neki izazov, tako da... Ovo je Aki što trči. To je ono kuće što je zavijalo. Da. Dragana i ja ćemo snimati neki izazov da vidite kako mi to radimo. Mi se uljudi malo, viš ko na šta liči. Nemoj tako. Mi smo uvek lepi. Ovaj, mi smo, to je prirodno, to je prirodno, razumeš? To su da. Nisam rekao još da jedna od loših stvari koja se danas desila, sam video da Joca ne radi do 26. Se ne znam da li to znači i 26. A zašto je to loše? Zato što ja treba da se šišam pre nego što odem za Mađarsku, a Joca ne radi, Joca je moj frizer. Nešto drugo sam htio da kažem. Da, pijem kafu. Ja mislim da je... Nije druga kafa je danas, sve o svemu. Jedan veliki pozdrav za sve vas. Lajkujte video. Da, i obavezno se pretplatite na YouTube kanal, ja mislim da je s ove strane, mada može biti i s ove strane, još nisam skapirao kako to funkcioniše kad se ja gledam ovako direktno. Da, bit će video klipova, pratimo se, malo sam ono kao lenj, zato što nisam lenj, objasnio sam zašto nemam internet u Tomaševcu još uvek, ali kad se uvede internet, onda ćete da... I me gledajte svaki dan. Veliki pozdrav svima.